veče, poštovani moji svetom posejani Srbi. Pokušat ću da vam na jedan prikladan način objasnim reči govora našega. Jer u principu gledano Srbi govore govorom. Oni ne jezikaju, odnosno u govoru su pravila jasna, izgovoreno i napisano je delo učinjeno i povratka nema. Prema tome, budite pažljivi sa rečima koje koristite, kako ne biste doveli sebe i svet u neku nepriliku zbog loše primenjenih reči koje su izgovorene na pogrešnom mestu. Tako da reči koje se trenutno mogu čuti o nekim novim pravilima koji sluga naroda, to jest pripadnici vlasti, pokušavaju na neki način da nam nametnu, bez obzira na to da li su te reči ispravne u tom smislu ili nisu. Te reči se odnose na rodnu ravnopravnost. Rodna ravnopravnost kada se primeni u praksi u srpskom govoru, onda dobijemo to da bez obzira na fizički ostale razlike su svi jednako sposobni da rode rod, odnosno da rode decu u bilo kom smislu takve primene. I sad se nameće pitanje da li je to moguće. Ali da bi vam bilo malo jasnije, reč rod je nešto što se može upotrebiti kao jedna reč i koja označava krvno srodstvo nekog pojedinca, jednog naroda sa drugim, da kažemo, čovecima, pošto je Bog stvorio čoveka, a ne ljude, a i stvorio je čovečicu i čoveče, ali imamo čoveci množinu, čovečice množinu, čovečići opet imamo množinu, iz koga je nastalo čovečanstvo. Znači, to je rod. Sada, rod kad se koristi kao osnovna reč u drugim rečima, ona može da tačno i precizno, kao i svaka druga srpska reč, kaže o čemu se radi. Jer taj koji je rod, znači od reči rod, taj koji može da izvrši radnju, rađanje ili roditi, infinitivno, od reči rod, on je roditelj, jer on može da uradi to. Ne može drugi niko da bude roditelj. Roditelji 2, 3 i 5, nemoguće. Jer ne mogu jednu jedinku da rode više roditelja, sem jednog jedinog, koja i mene i vas i sve ostale rodila u ljudskom, da kažem, u čovečijem rodu se naziva majka, koja je čak i Isusa rodila. Znači, nije Bog je stvoritelj, on je stvorio, ali je majka rodila. Prema tome je nemoguće drugačije koristiti i upotrebljavati tu reč. Prema tome, znači, postoji sem te reči rod, postoji reč rodbina. Znači, šire krvno srodstvo. Ako je rod ono što je direktno u kući i bliže okolini, rodbina je nešto što je u širem smislu te reči krvni srodnici. Pored toga, postoji identična rodnost, odnosno narod. Narod je nešto što je uzvišeno, a retko ga ko ima sem na Srba, da je narod, jer prema ustrojstvu naroda se kaže da je narod ona grupa čoveka koja ima sve svojim imenom obeleženo što je njegovo. I ona nikad ne otima ništa tuđe, jer bi mu tada njegovo samo smetalo. Nebitno što se ovde ogleda deseterac koji je mera govora naše, kako reče guslar Vukojica Sandić, već je to odličije naroda.
narod ima meru, izrodi nemaju meru. Reč izrod, znači izrod, izroditi se, znači odreći će se korena roda svoga, odreći se naroda svoga, pripisati sebi tuđe ime, koje nije tvoje. Takve stvari obično psihološki loše deluju, pa su često izrodi ili izdajnici ili oni koji izdaju obeleženi, ali oni nemaju nikada psihički mir. Druga reč, znači, koja se odnosi na ravnopravnost. Ravnopravnost je nešto što je potvrđeno jednako, identično nečemu. Znači, nešto što je, može se reći da je 100% jednako onome sa čim se uporedi. I sada, da li mogu istopolni da budu to čemu se to priča? Ako znamo iz hemije, odnosno fizike, da se istopolni odbijaju, različiti privlače. Zašto onda planeta ima dva magnetna pola? Šta će joj to? Što struja ima plus i minus? Ne trebaju, neka ima samo plus. Šta će i minus? Samo da smeta. Ali postoji nešto što je tvorac osmislio, uradio i napravio u ovom sistemu konačnosti, gde nema viška, nema manjka, nema nečeg preko nečeg, znači već sve je tu kako jeste, to možete pronaći u Svetom pismu, Biblija, kako se ko zove, čita. Radi se o staroj prepravljenoj srpskoj knjizi srpske religije, koja kaže da sve reke teku ka morima, a mora se ne prepuniše, reke teku ka izvorima da bi tekle ka morima. Što znači zatvoren krug. U zatvorenom krugu ne postoji da neko ima veća prava od nekog drugog. Ako neko tako nešto ima, onda je onom drugom oteto pravo. Prema tome, ravnopravnost označava to da je nešto identično. Ako je nešto jednako, ono se briše. A identično bi možda se primenilo da se nešto što se briše potvrđeno da je izbrisano. Prirodno, čak i bilo koji pol, bilo koje vrste, među sobom nije jednak, identičan, ne postoji tako. Uvek postoje neke razlike. Kako ćemo izjednačiti različito, a da sve bude i dalje kako treba? Znači, u principu, kod jednopolnih tih, da kažemo, istopolnih, kako ko naziva, ja sad ne znam, svako koristi svoje reči kako misli, da treba, mada mora opet svako i da obrati pažnju na reči, mora da se zna ko je ko u toj zajednici, makar i takvoj zajednici, da bi život se normalno odvijao. Prema tome, ako je žena, se kaže u govoru srpskom, stup kuće, toplina unutarnja. Ako je muškarac, taj kao slavska sveća koja svojom svetošću obasjava dom svoj i time štiti od tame ukućene i one svoje najmilije, kako će onda kod tih takvih da se odredi to? Jer mora to da postoji. Bez toga ne postoji ravnoteže. Ako nema ravnoteže, onda se stvara problem, uzrok za problem koji će da raste, koji jednog trenutka će sve da nas podavi. Jednostavno uništit će sami sebe i svet oko sebe. Jer obaveza koju je čovek stvorenjem dobio, sem što je dobio da je slobodan, da ne može biti rob, dobio i vlast na zemlji, u vodi i vazduhu nad svime, znači zverinjem, rastinjem i tako dalje, ali je dobio i jednu obavezu, kao protiv težu toga, da bi znao meru, da o svemu brine kao i o sebi samom, jer nema prava bez obaveze, niti obaveze bez prava. Prema tome, rodna ravnopravnost je nemoguća misija.
Ne radi se o tome da bi neko potcenio nekog ili neko povredio nekog. Niko ne smeta nikom da on se osjeća kako se osjeća, ali je nemoguće u takvim uslovima primeniti bilo šta. Čak i u braku nema ravnopravnosti, iako se nakon napisao zakon. Nemoguće je ravnopravnost nigde, jer ravnopravnost bi dala praktično uništenje. Tako da svako shodno svojim pravima ima i svoje obaveze koje uravnotežuju njega u celom sistemu. Znači, rodna ravnopravnost bi bila izjednačiti sve jedinke, nebitno kog su pola i ostalih osobenosti, da su one predodređene, spremne da mogu da izvrše operaciju rađenja, odnosno da mogu da rode rod iz koga će nastati narod. Drugo ne postoji, a vi sada možete okretati reči kako god mislite i kako god osjećate, ali kad ih izgovorite, vi ste napravili ono što ste napravili. Zato razmislite pre nego što upotrebite ono što govorite. Moje ime je Miodrag Trajanović, ja sam saradnik, novinar iz Srbije, srpskih novina u Engleskoj Britić, u Australiji Srpska kruna. Ovaj posao radim praktično besplatno u cilju otkrivanja i pronalaženja mogućnosti da izbacimo jednu reč koja nije naša reč, a kojom se vi u svetu nazivate, Srbi moji, nazivate se dijaspora. Vi niste ni spora, niste dija, niste šta, mija, vi ste Srbi, Srbi preko, kako ja to kažem, jer mi smo sada preko ekrana, preko interneta, preko brda, preko dolina, i Srbi preko znači da smo mi ipak zajedno. Dijaspora nisu naše reči i ne donose nam dobra. Staviti tuđe reči u svoja usta znači izgubiti sebe, izgubiti svoj svet, odreći se korena svojih, odreći se imena svojih predaka i sebe sama. A ko to učini, izdaju počini i nikada mira ni dobra nema. Bez obzira kolika dobra je imao, on ih ne vidi i ne osjeća. I on mere nema. Mere jedino ima narod, jer on nikad ne otima tuđe, zato što ima svoje i zna kolika mu je mera, i zna gde mu je mesto, i zna da je on slobodan čovek od koga nastaje. Hvala lepo na gledanju, sve najbolje, zdravi mi bili i veseli, i tmurne oblake oterali, a sunčna jutra dočekali. Laku noć, pa ma gde bila, majko Srbija.